dobrodošli u još jednu emisiju Niže lige na Republici. Moj današnji gost je neko koga ste vi tražili, a mi smo odlučili da vam ispunimo želju. Igrač koji je više od dve decenije u nižim ligama, a vi ga poznajete kao zvezdu Instagrama. Moj današnji gost, Ilija Vučković. Ćao Ilija i dobrodošao u moju emisiju. Hvala, velika mi čast i zadovoljstvo što sam večeras gost u vašoj emisiji. Hvala na pozivu. Moram ti reći da naši gledaoci su nama onako u inbox slali dosta poruka da bi voleli tebe da vide u ovoj emisiji i kada smo na našoj Instagram stranici pitali sve koga bi voleli da vide, svi su rekli da si to ti. Šta je razlog tome? Kako ljudi te baš vole? Pa ne znam, ja sam dobio isto par poruka da bi voljeli da dođu da me gledaju. Ne znam stvarno, iskreno ne znam, možda je to zbog tog fudbala što sam toliko godina u tim nižim ligama i što se borim. Koliko si dugo u fudbalu? Pa evo, imam 31 godinu, od 8. godine sam počeo da treniram fudbal. Eto, do dan danas. I prošao si, verujem, sve onako, sve mlađe kategorije sam prošao. Počeo sam u BSK-u iz Batajnice. Tu sam kao petlićima počeo, bio sam jedan od, ne mogu da kažem najveći talenata, ali jedan od najvećih talenata. Bili smo šampioni tada druge lige petlića i onda sam prešao u Bežaniju, to su mlađi pioniri. I tu sam proveo, pioniri, tu sam proveo dve sezone. Onda, pošto tu sam baš jedno jako slabo igrao, ne znam da sam možda svega skupio 100 minuta u tom periodu. I onda sam tražio neki klub gdje ću moći da igram. Otišao sam u Sinđelić u Grenovce. To su Liga mlađih kadeta i kadeta. I onda sam odatle prešao u IMT, isto Liga mlađih omladinaca, omladinci. I to je to. I sad si gdje? Sad sam u Ljuku. A gdje ti je bilo najbolje od svih ovih klubova? Gdje te onako najlepše sjećanja nekako vežu? Pa šta znam, svuda mi je bilo lepo, ali nekako... Ali, Batajnica možda. Aha, gdje si i počeo zapravo, ali tako? Ti si meni rekao da jedina stvar koja tebe zanima, to je fudbal. Pa to otkud je tolika ljubav prema fudbalu? Pa to je, posvetio sam ceo život, bukvalno odrekao sam se svega, ono... U školi kad smo bili mali, šta ćeš da postaneš, postaću, ono, svi pisali fudbaler i jednostavno nisam teo tog sna da se odrekne nikako, eto do dan danas se borim. Ali nema veze što si ostao u nižim ligama, eto, jel si zadovoljan svojom karijerom u svim klubima u kojima si bio? Pa, jesam i nisam, ne da sam mogao i više, ali šta da kažem. Ali dobro, pretpostavljam da, pošto rešavaš utakmice, da je posebna čar onako kad sa tribine čuješ svoje ime. Pa jeste, zbog toga i najviše igram fudbal, publika me vuče i dokle god je njih i tih ljudi na Instagramu, ja ću se dalje boriti. A kad planiraš, ja verujem da je najteže pitanje za jednog igrača u bilo kom sportu, kad planiraš da završiš svoju karijeru? Ne znam, eto, živim dan po dan. Eto, nisam ni sanjao da ću biti večeras gost u vašoj emisiji, tako, svaki dan neka nova šansa, ne znam, možda posle emisije neki poziv stigne nekog ozbiljnog kluba. Ja se iskreno nadam. A znaš zašto sam te pitala kad planiraš da završiš karijeru, jer verujem da planiraš da ostaneš u fudbalu i kad završiš igračku karijeru, jel imaš možda u planu? Voleo bi, naravno. Voleo bi da postanem trener jednog dana, da eto, to su sve neke želje koje ne znam da li će se ostvariti. Dobro, polako, korak po korak. Korak po korak, eto. Idol mi je Ibrahimović, volio bi da što duže ostanem i da budem u sportu. Pa, znači ideš njegovim zapravo stopama do negde njegovih godina kad je završio pa sa karijerom. Jel ti on od uvek bio idol ili si kao mali imao neke druge idole? Pa nije mi bio, ono, gledao sam ga, posmatrao sam i volim to njegovo ponašanje to na terenu i tako da je on glavni, najbolji. Pa sam, prvo sam gledao ono, pa znam, ono, vidi ga kakav je ovo, onda sam shvatio da je to neki njegov način i da tako i treba u stvari i u životu, da ne date na sebe i da cenite vaš trud i rad i da poštujete svoje kvalitete.
Ja verujem da tebi to i tekako dobro ide, zapravo sigurna sam u to, pre svega jer si onako autentičan dosta i primetam pre svega na društvenim mrežama koje vrlo koristiš u raznorazne svrhe. Otkud tolika ljubav prema društvenim mrežama? Ja znam da ti sve i reelseve i snimke, sve što praviš, praviš sam. Pa jeste. To je na neki način neki moj vid borbe, jednostavno. Eto, otvorio sam taj Instagram, ne znam kada tačno, 2018. 2019. I krenuo sam, rekao, ajde da se slikam, da se snimam. Nije to bilo tako upadljivo dok nisu krenuli da me non stop provociraju. To što sam neke uspehe postigao, non stop su osporavali, non stop... Ono, i onda sam ja namjerno još više... Mislim, nisam bio toliko dok nisam Čaj Martineza na bazenu upoznao i onda od toga krenulo ono baš... Kako je to izgledalo? Pa ništa, ja... Bilo je leto, ja drugar se dogovorili idemo na bazen, kaže on, gdje ćemo, ajmo do Nove Pazove i ulazimo mi u Novu Pazovu na bazen. Kad drugar, ja nisam njega ni prepoznao, nego drugar neki dođe i kao, ej, brate, znaš ko je ovdje na bazenu? Ja rekao, izvini, ali ja nisam te prepoznao, ono, ne znam dakle te znam. Kaže, ma bio si pa treninga u Vojci, kao, znaš ko je ovdje na bazenu? Ako ko? Kaže, Čaj Martinez. Ja rekao, daj, ti znaš ko je Čaj Martinez? Kaže on, da evo ja sam okačao, kaže, story, kao snime. I ovako pogledam, ono na bazenu, leđa ogromna, tetoviran, ide kroz bazen i nikoga stvarno ne prepoznaje. I ja kažem drugaru, brzo za mnom da se slikamo. Kaže on kao, ne, kao da mi kao nađemo ležaljke. Rekao, stilu, znaš ti ko je Čaj Martinez, brzo za njime. Mi pusti za... ležaljke, lako će. Pusti ležaljke sve. Mi za njime, on polako ide kroz bazen, tamo iza ležaljke seda, ja došao do njega, sad ne znam što nam mu kaže, ja nešto na engleskom, please, Čaj, pictures, on kao, znaš, kao može. Mi se uslikamo i ja to odmah na Instagram, slikinem slike sa Bayernovog profila, stavim i u tom trenutku to je krenulo haos. Novinari, haos. On ti je zapravo promenio život. On mi je skroz promenio i onda u tom trenutku sam prešao u baš dan u Sremski Mihaljevci. I još sam namjerno napisao da si znao koga si mogao sresti, mogao si imati još jedan pehar. I ti si onako upečatljiv po komentarima koje ti ostavljaš. A to je... To moramo da malo pomenemo. Malo volim da čačka. Voliš, aha. Vrlo svi znaju tvoj komentar jednoj pevačici na sliku, je li tako? Tako je, valjda. Ajde, ispričaj mi taj detalj. Da ništa, tad sam prešao Jedinstvo Rumu i Teodora Džeferović je izbacila neku sliku, ne znam, iskupatila. I tad je bio 1. april. I ono iz dosade napisao je, kako se zove, sviđaš mi se april ili. I ne znam, ona napisala kao bitno da se tebi ne sviđa. I onda... Ali se upecala. Upecala, onda svi Teodoram odgovorila, jao, sad svi znaju za Jedinstvo iz Rume, to je bilo... Ti zapravo gdje god se pojaviš, šta god da uradiš, neki ostaviš utisak. Pa, tako ispada. Tako da ovi klubovi u kojima ti igraš mogu da ti budu zahvalni. Na neki način si im ono i PR. Da. A čime se još baviš pored fudbala? Ništa, trenutno nemam posao i u Ljukovu sam trenutno sad, polusezona je završena i čekam da im šta će biti, da će ostati njihov član. Ja bih voleo da staneš njihov član. Pa voleo bih što ne. Prvi smo, bežimo 9 bodova, drugom na tabeli. Ljudi odande mnogo vole fudbal, mnogo daju stvarno, uslovi su fantastični. Znači, svako ima svoju majicu čistu posle treninga. Nešto ti zafali, pukne kopačka, oni odmah za 2 dana zakrpe kopačke, sve reflektori, teren je odličan. Znači, svako mladom igraču bi preporučio da Ljukovo, da stvarno ljudi su pošteni i sve što kažu tako će biti. A kakvi su tvoji dalji planovi? Pored Instagrama, šta još planiraš? Pa ništa, planiram. Moji planovi su da jednog dana zaigram Inter. Opa, dobro. Dobro, ništa, onda drugi intervju kad budeš bio u Interu, jel može? Može, to govore. Pazi šta si obećao. A još, koji su ti još planovi i ambicije? Planovi su da zaigram na svjetskom prvenstvu i da donesem svoje zemlje titulu. Pa to su ozbiljni planovi, da ti kažem. Ja ti iskreno želim da ih ostvariš. Hvala vam puno. Ali vidi, gdje god odeš, svetsko, Inter, mi idemo
sa tobom. Želim da postavim broj 1, to sam krenuo. I dok god je ljudi na Instagramu, dok god me ljudi, publika, dok god me bude voljela i tražila na terenu, ja ću se boriti dalje. I vidiš kako te publika traži po emisijama, tako da se ja nadam da će i ova emisija da ti pomogne. Mogu sam samo da sanjam da, eto, da budem pred kamerama ovako prvi put i eto. Kažem, svaki dan nešto se novo otvara, verujem u čuda i... Ja za tebe imam jedan poklon od naših prijatelja, Admiral Bet. Evo, izvoli, ovo je za tebe. Baš hvala. Puno. I zaista iskreno se nadam da ćeš ostvariti sve svoje planove i ambicije, a da ćemo te mi pratiti u tome. Hvala vam puno i bila mi je čast, opet zadovoljstvo, kažem što sam bio vaš gost u emisiji i uvijek ću se rado dozvati da budem hvala opet puno. Kod vas.